Šta radiš, oče moj? Evo, odgovaram na komentare, pošto sam postavio status u 6:30, a sad odgovaram na komentare, pitaju da li idemo da snimamo kuću ili šta već radim u ovu Alibunar, pa eto. A šta radi ovaj? Oskar je trenutno u fazu transformacije. Sam ga ja upravljam. Upravlja si ga, svaka ti čast. Evo, familija od iste. Mama, ne slikamo se, snimam. Žurio sam. Evo, izlazimo napolje. Krećemo za Alibunar. Evo, moja majka će da zatvori sad vrata. I idemo veoma, veoma opušteno. I oslobađamo. Evo da se predstavimo, pošto nismo vlogirali od drmna, mislim, samo nešto na putu smo radili. Koja je imala jedan mali prozor, kroz koji se me izlazio non stop. Da bi šta? Da bi pobegao kod babi i dede da jedem, pošto mama me zatvori. Tako da mi je dedina kuća bila 100 metara dalje od ove kuće i to je ova ulica ovde, Save Mućana, ona se nastavlja. E, sada ta kuća više nije moja, to jest nije više naša, zato što je prodata i u toj kući sada žive neki drugi ljudi i naravno ja u toj kući sada nemam, ali eto, mogu da prođem pored nje, to nije zabranjeno, i da je snimam. Evo, kao što vidite, ta kuća, sad ćemo mi da okrenemo auto pa će Stefan to malo bolje da zumbira. Evo, kao što sada vidite, kuća, to je kuća moga dede Slavka Vuksanovića, koja više nije, a ovaj prvi prozor koji vidite, u toj sobi sam ja rođen 1975. godine. Sada mogu samo tako da prođem pored nje i to je to. Sada izlazimo, idemo iz ulice Save Mućana, pa ću da vas provedem kroz još jednu ulicu, a to je prema Banskom Karlovcu. Kroz ovu ulicu sam išao 1000 milijardu puta. Kad mi je otac ovo zumbira na mene? Kad mi je otac ovo nastradao, sa dva mesta se oprostio. To jest, samo na dva mesta je svratio sa mrtvačkim kolima, a to je ovde kod ove prodavnice, pošto je pola svog života proveo ispred ove prodavnice i ispred svoje kuće, naravno. To je drugo opraštanje iz Alibunara kad se oprostio od Alibunara. Sada šetam ulicom, ja ne znam ni kako se zove ova ulica, ali skrećemo na ulicu gde je moja ulica, to jest ulica Vašarska, gde sam ja živeo. Ovde je česma na kojoj smo stalno uzimali vodu, pošto vodu nismo imali kući. Sad je neka nova moda, pa sve pokrivaju ove česme. Da ne pokisne, mislim, bude mokra. To je česma na kojoj sam vodu uzimao stalno. A ovaj kanal koji su sada izbetonirali i ovako su ga usko napravili, nije tada bio betoniran, nije bio ovaki uzak, nego je bio širok i mi smo tu stavili korito i plivali smo. Vozili smo se s koritom preko tog kanala, taki smo bili mali, nismo bili teški ni po 15 kila. Komotno trojicu korito i vozimo se. Ovde je živo jedan Branko, deda Branko, koji je meni pomagao dosta, ja sam s njim išao na konje, išli smo na njive, bacali džubre i tako dalje. Šta još ima zanimljivo da vam kažem? Ovamo mi živi sestra, Sabrina, ona živi s one strane. Evo tu smo, kao što vidite, ova gospođa ovde, ova to mi majka, to je Nena Vuksanović poštovana. Eto i tebi, da begate u školu. Ja sam sad da pobegu sa časa. Nastavnica me traži i ja kažem idem u WC. Brzo na čas, brzo na čas. Vraći se nazad za čas. Majgari, doviđenje. Ćao. I eto sam, kao što sam je običao, stigao sam kući. To je moja kuća. Ovo je moja kuća. Ovo je moj sad za struju. Takav je već 30 godina. Hvala Elektro Vojvodini što nikada nismo mogli dovedemo više struju i nismo imali 30 godina i dan danas.
Samo da im se zahvalim. Ajde vam. Eto moje dvorište. Tamo negde mi je bio taj šporet. Tu je bila neka šupa, ovdje su nam bila ulazna vrata. Odatle smo ulazili u kuću. Međutim, to su ovi majstori moji, moj brat i očuh, to jest mamin čovjek. To zazidali, potvorili iz vrata na drugu stranu kako se njima sviđa. A inače, stvari su i dalje tu gde jesu. Đubre je i dalje tu gde jeste, samo se taloži. I plac se više i više diže gore. To je naš plac. Do tamo, do tih rupa gde sam rekao gde se bacale stvari pre. To je tamo skroz da su ona dva drveta između. Tamo ima jedna rupa, kao što se vidi možda sad i odavde. Pa tamo se bacale stvari. E sad, ono najglavnije. A to je... To je, ne znam ja šta, kako da nazovem ovo, ali ovo je moja kuća. Mislim da ovdje nema ništa da se snimi ni da se vidi. Mislim da nema. U ovoj sobi mi je otac nastradao. To je to. Ovdje smo živjeli. To je ta soba gdje smo mi proveli svoje, ne znam ja koliko godina. Ovo je sve crno ovako kako jeste zbog tog požara koji se desio. Oni su to malo kao krečili, nešto sredili, ali toga ništa. Stvari, kao što vidite, ima kako hoćete, tu čak imaju, ne znam da li imaju to moji stvari, ali stvari ima. Krevete su bili baš ovako, jedan je bio ovdje, jedan je bio tu. Tu smo spavali svi šest, otac s majkom spavali tamo. Šporet nam je bio, kao što se vidi ovdje, ovaj dimljak, tu nam je bio šporet. I to je to što se tiče moje kuće, kao što sam običao da ću da vam snimim, pa eto i snimim, jer nemam problem da tako nešto snimim. Ujedno ćete vidjeti, prošeravaću gdje su bili novinari pa snimili to svojim profesionalnim kamerama kao što Stefan radi, ali oni su to slikali, pa ću da vam proširim tu vest. To je vest na sajtu jednom Banat, mislim, i to ću da vam prošeram, pa ćete ujedno da vidite i taj tekst i te slike gdje je moja sestra i moja majka. To je to što se tiče moje kuće. Nemilo se vraćam ovdje. Nemilo ulazim ovdje, ali eto. Uđem da se setim gdje sam bio, šta sam bio i kako sam živio. Kuća nema ni struje, nema ni vode, nema ničega. E pa zapitajte se sada kako vi živite. Kad smo mi onda živjeli bez ičega, znači bez struje, bez vode, bez kako crno grejanje, špore smo imali i to je sve. Ako smo ložili, ložili, ako nismo, nismo. To je to što se tiče mene. Žurio sam. Šta da vam kažem, neću da... Nije taj osmeh onako kako mislite da jeste. Trudim se da se smijem. Vidi se da nije realno. Stani tu, tamo gledaš, prema centru. Da. Ti, gdje si ti beše stojala na sliku? Pored nene? Ja sam kod kapije stojala. To je ova šta priča. Kako, gdje? Kod kapije stojala. Jednu sliku imamo ispred kuće. Pa nisam otac, te budala. Otac, ona, ova, ti u telefonu pitaš. Ne, ljubite, mama, ne znam gdje mi je. Evo, ne, šta mi? Šta mi kažeš? Ne, pa vi koliko ti torba tu je negde. Čekaj. Šta kažeš? Telefon traži žena, izgubila negde. Evo, stigli smo u Alibunar. Ovo je poznat je po ovome ovde, što vidite. Idemo sad u kafić, eto snimili smo Čaretovu kuću. Gdje je on živeo kada je bio mali. Ja se nadam iskreno da ste, nema iskreno šta da se uživa, ali ono, dosta vas je htjelo tu da vidi, pa eto snimio smo. Reci! Nemam pojma, iskreno ne znam koliko ćemo biti. Evo sad ćemo sad nemo ovdje. Da kažem da krećemo nazad kući. Čale, krećemo nazad, je tako? Jeste, živa istina, bili smo do sad u Alibunaru. Eto sad polako krećemo za nazad, za Požarevac. Za nazad. Za kući, mojoj kući sada idem ponovo. Došao sam samo u goste. Da se zna. Da ne bude poslije nekoga gurno. Upravo završili, popili piće, pozdravili se sa svima.
Krećemo polako kući. Šta ti imaš da kažeš? Pa šta da kažem? Ne znam šta da kažem, bez komentara sam ostao. Ja se nadam da ste vi uživali u video klipu, ako jeste, stavite like, share i subscribe. I se vidimo u sljedećem klipu. Vidimo se u sljedećem klipu. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav. Peace. Peace.